for the watch. Present plain Jane. Stvari za pre i posle trke su spremne i ajmo pojesti koje jaje. Rekli smo kao unećemo ih. Sad ne treba unašati, mislim, ne, ja to svakako da oni naviknu na ovu temperaturu. Uff, ali bi sutra mogli da se ošišam i obrijem u teoriji, ali to neću. Bolje greje obraze, ovako. Ah, efekat globalnog zagrevanja. Zaladilo bi. Šta je zaladilo? Nije ni zaledilo. A, jeste, kurac, nije zaledilo. Ma, jezero, bre. A jezero, bo gdje je jezero, ništa. Pazi, je prošle godine smo po ivici hodali, preprošle smo gdje smo htjeli. Ma, gdje je prošle, bre, sad. Ove godine sve je boranije. Gotovo, nema. Što se tiče zima. Ej, da vidim. Au. Mogla bi to da se sredi. Idemo žalbu da uložimo. Samo nek tabaju. Gozdeni, kakva je prognoza? Prognoza veoma blatnja. Ma nije, to ti samo ovdje, brate. Preskaču ovi? Ne, ovi. Ovi sigurno. Mali Milanče mogu da skoče, vi ostali padem sigurno. A nemoj Lazar prvi pas. Zakonča jak ne, Milano! Ništa, pada. A, rekao sam. Samo preletio se zabije? Nije, pao je pre. Ili prvi, ne možem. Dobro je. E, al fora što može da preskoči... Da. Nemoj u stranu da ga guraš. Ne moraš ni toliko visoko, imao si dosta mjesta. Ti ga preskočiš više, nemoj u stranu. Ali te proklizaš onda. To! Bra, eto ga. To je to. Ide li zagrevanje? To! Ide! Pada se, pada se! Eno nam ga Laki! Kevan! Koliko, koliko moram biti? Nis, nis. Te ne znaš? Ne, lud je, lud je, lud je. Ajmo! Samo Rita! Malo vaši prednost, gala! No. Bukvalno je video lik. Da, dobra, nije strašno. Koji smot. Ali ti znaš kad je umro Crnogorac pa ga pita Sveti Petar, kaže ti ćeš u raj, znaš što mu kažu? Če, li ima to da bude, ne znam. Ne, neko, ali dolazi neko po mene. Kakva nedelja, kakva trka. Standardna situacija. Odavno smo prešli te treme, ako se neko pita, nema, bukvalno samo čekamo da sednemo na valjke, da zagrejemo, da startuje trka, da završimo i ono pivo tamo, da otvorim i to je to. A na polju se već gužva stvorila. Iš podmazat lanac? Ne. Da se ne osuši do starta. Aha, da.
dobro, ne to smaraju. Čovječ, kad setim, pre dve godine smo morali, šta smo ono radili, gumene rukavice ispod ovih, pa folije stavljali. Sad je ipak malo bolja situacija. Kaže, brat, tvrda daska. Da, da. Idemo. Halo! Ne možeš stati. Ne diraj. Kad tad pobedit će se trka i u ovome. Samo brate da spremi neku mašinu. Idem polako tamo da spakujem ove, naravno nisu poneli valjke. Dušan šta god da me je zamolio, ja sam mu uradio, ja sam ga zamolio, ponesi mi u valjke u kombiju, ostavi su sve tamo, brate. Dobro, znamo buduće. Dobar dan. Gde ste, bando? Gde si, Ropki? Evo je. Tu na desecima. Ćemo buduće ovdje, tu. Sigurno, bravo, idemo, sigurno, ajde, daj, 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 gazi, gazi, gazi. Ajmo, Rakela, opa! Evo, Dule, jedan pozdrav! Da pozdravimo prvaka Srbije u seniorskoj kategoriji Aleksandar Roman, Partizan Beograd. Tobla Fest, straight through the finish. Šta, evo, gledaj sad ovaj trenutak, molim te. Lečeni alkoholičar posle jedno 50-ak dana. Čekaj. Bukvalno sam zaboravio takav ukus. Aj ljudi, ukratko, dok se Gali istušira. Ko je bio video je, definitivno moram da pohvalim i Galovića i Veselinovića, Duleta još više naravno,
bio je stvarno dobar konkurent, Dule, svaki čas nešto drugo ti kažem, stvarno, pao sam i ja, padao je i on možda koji više put, zaista trka je bila više na snagu, ljudi kažu na preprekama sam ga dobijao, nije toliko, ko je bio sa strane, ja prevezem prepreke, on ih istrči, ali meni to više iziskuje i nije se u tome odlučivalo, definitivno trka je mnogo ravna, ima pravca dosta, tako da to je to. Šta da vam kažem, još jedna u nizu, nije bilo lako, ovaj put stvarno bilo lepo trkanje, bravo svima, hvala svima na navijanju, idemo na to proglašenje i vidimo se ovih dana malo da odmorimo, pojedemo, popijemo.